gde si? Na tragu svojim, Rajko! Veverice, Nisu samo veverice, Rajko. Moji skeneri očitavaju još 2 oblika života. O, 100 gromova! To je... I ovo zovete letom? Kvantum Rajko vam je za petama! Slušaj, Hrčku, mi smo... Ne plaćamo vas da bi nas uhvatio Kvantum Rajko! Treba da pomognete mom zlom geniju da ih uništi svojom zlom spravom. 3 zle sprave, majko. Tvoj mališan je mnogo radio ove nedelje. Pomozite mom mališanu! Ej! Oni! Orasi! Orasi! Uzvratite paljbu! Uradite nešto! Mi smo piloti. Mi ne pucamo. Oni! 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 Ovo ne valja. Ja sam narednik, a naređuje mi zli kućni ljubimac. Treba nam stalno zaposlenje, ser. Ostali smo bez para kad smo pokušali da osvojimo ćosave. Oni! Oni! Šta? Orasi? Borimo se protiv Kvantum Rajka, a ne salate Waldorf. Opusti se, majko. Upotrebit ću svoju napravu. Oni! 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 Izvinite, majka smatra da nam vaše usluge više ne trebaju. Oni! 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 Fuj! Fuj! Ja sam Raša Špic. Bio sam običan trodimenzionalni dečak sa zemlje dok nisam našao kutiju. To je prolaz za 9. dimenziju i dom Kvantum Rajka, 9-dimenzionalnog superheroja i vođe kvantnog tima. Kosmičke snage zakona univerzuma. Sad sam i ja deo tima. I to vam je to. Moram da idem da spasavam svemir. Heroj u akciji! Kvantum Rajko! Izgubili smo veverice i majku, Rajko. A, nismo mogli da vidimo od Zlokića. O, kako se silni spljeskao! Ovo je gore od čišćenja buba sa šofer šajbne. Gde su majka i veverice Zlokiću? Šta ste to naumili? Priznaj, osvajanje galaksije, uništenje univerzuma! Majko? Da li ti ličim na nešto što jede zrnevlje i valja se u piljevini, a? Ajde! Reci nam šta se dešava ili više nećeš vidjeti majku? Ti nisi majka! Majko, majko! Napušten sam! Ispalili ste mog sina na kvantni dim! Moj mali je kod njih! Trebalo bi da vas obrijem do gole kože! Ne možeš to da mi uradiš, ja sam narednik! Vratit ćemo mog mališu i uništiti kvantni tim. Sada! Ti si zadrta, nasilna, super zgodna koketa! Sviđa mi se to! Sačuvaj to za neku drugu. Moj mališ je napravio 3 gadne naprave i mi ćemo ih upotrebiti da namamimo kvantni tim, uništimo ga i oslobodimo mog malog. Šta tačno rade? Otkud ja znam? Moj sin je zli genije. Ja samo spremam ručak. O, Mirkice, tvoje sjajno krzno i raskalašna zloća ulivaju mi hrabrost. Probat ćemo ono najveće. Vratit ćemo se s poraženim kvantnim timom. Šta? Jeste li ludi? Hajde, Olga, majka i veverica su i dalje slobodni. Nema vremena da ga vodimo u zatvor. Moramo da nađemo majku pre nego što uradi nešto.
Opako. Ne mogu da čuvam zločince. Imam decu da hranim. Seckam šargarepe, a secko mi se pokvario. Uzmi njega, neka on secka šargarepe. Ne brini za njega, navikao je da mu naređuju jake žene. To je istina. Ali šta ako pokuša da pobegne? No problemo! Ovaj pojas će ga trnuti ako ode 6 metara od nas. Dobro. Vi spasavajte svemir, a ja ću da čuvam ovog maminog sina. Olga, svemir ti mnogo duguje. O ne! Wow! Pravi si čarobnjak. Misliš, radim nešto dobro? Osjećaš se drugačije, jel da? Mislim da se ovo povrće ja razumemo. Treba mi još ovakvog razumevanja. Kako da pomognem? Šta još umeš da radiš? Pravim sprave za uništenje. Znaš, mogao bi da budeš molekularni gastronom. Oni su ludi naučnici u kuvanju. Da, mogu da budem naučnik za hranu. Da, pravi korisne sprave od sveže hrane. Od sad pa nadalje nisam više Mudriša Zlokić, već molekularni gastronom. I zovem se Marcel. Signal za uzbunu u drugom kvadrantu. Veverici hrčak, Rajko. Obrušit ćemo se na njih kao golubovi pravde. Golubovi pravde! Da, jeste li vidjeli 9-dimenzionalnog goluba? Ne želite da budete kip. Dolaze naredniče, napred, pre nego što nas majka obrije. Za plemenitu hrčkicu, Milkicu, prijačicu. Ser, predlažem da pustimo spravu idući put. Antimaterijska energetska lopta! Nagazi! Za Milkicu! Čujete li to zujanje? Mašinica! Samo pustite tu antimaterijsku loptu i ode vaše krzno! Ne možemo da bežimo, heroji to ne rade. Blizu smo crne rupe. Ako ubacimo tu loptu unutra, uništit ćemo je. Da, kako ćemo to da uradimo? Ne možemo da je pipnemo, to je antimaterija. Zar ti ne možeš da se pretvoriš u antimateriju? Mogu li? Ej, čekaj malo, mogu! Mogu i hoću! Zašto je vreme, verni ljudski pratioče? Heroje u akciji? Bingo! Heroj u akciji! Onda da krećemo u akciju. Antimaterija sreće antimateriju. Milkica, uvek ću te varati. Jedna je probušena! Bravo, Rajko! Dolazite ovamo. Moj sin ima još 2 izuma, tako da imate 2 šanse da uništite kvantni tim. Majka i veverice beže! Za njima! Nagazi! Hej, čekajte nas! Hej, Mudriša, šta kuvaš? O, molim te, Olga, zovi me Marcel. Dobro, šta to miriše, Marcel? Napravio sam
Krokete iznenađenja. Poslužite se, zemljani. Ortak, ovo nije misteriozno meso! Moram da jedem misteriozno meso! Jedi krokete. Šta gospodin Zec radi u kantini? On je domar! Ja sam zatvorenik. Gospodin Zec je unapređen, dušo. Zar to nije lepo? Zovi me Marcel. Jel ima tu proteina? Mom mozgu trebaju proteini. Tvoj mozak jeste protein. Ima li u tome mesa? Definiši meso. Misli, ne. Zašto se ovo zove kroket iznenađenja? Iznenađenje. Sačekajte, deco. Mislim da je prezentacija bila dinamična, dobro izgledala, mirisala i bila je ukusna. Ja, čelični kuvar, spreman sam za čeličnog kuvara na vali. Prekini. Slušajte me i pazite, jasno? Tvoja veverica te čuje i sluša, Mirkice draga. Krznati trio je ušao kod Laleta. Dobrodošli kod Laleta. Lale, veverice, Krčak, gde? Odeća i suveniri. Raše i ja ćemo odeću, vi pretražite suvenire. Polomite i platit ćete. Znamo. Rajko, nešto se pomera. Imam te. Grebe me kančama u 4 dimenzije. Mrzim ova, mrzim. Opa baš. A sada, Kvantum Rajko, ovo je toliko tajanstvena propast. Da, ni mi ne znamo šta je. Pripremi se za svoju propast! Rajko, ne danas, čupavci! Pogođen sam! Ova glupa sprava i... To ne radi. Rajko, izgleda da ću da se rasprsnem kao kesa kokica! Rašini elektroni se vrte u jednom smeru. Govori Gosen Gvozden. Sve je sastavljeno od atoma s elektronima koji se kreću oko svojih nukleusa. Neki elektroni se vrte u jednom smeru, a drugi u suprotnom, držeći atom u ravnoteži. Svi Rašini elektroni se vrte u jednom smeru, stoga njegova atomska struktura nije u ravnoteži i raspašće se. Oni zlikovci beže! I Rašini elektroni! Dame, zavrtite ga u levo! Ne mogu još dugo da ih održavam! Misli na nešto lepo, Rašo! U kvantum! Tako će mi platiti za ovo. Pratite tog zemljanina! Držite tog malog! Pošaljite ga kući. Ako ja nemam mog mališu, kvantni tim neće imati Rašu Špica. Mirkica najdraža, ti si najzlobniji hrčak kog sam imao čast da upoznam. Volim te. Zaustavite me! Gospođo Olga, gladni smo. Treba nam ručak. Samo šaku oraha, preklinjem vas! Moj mozak se topi. Gde je misteriozno meso? Ručak stiže. Gospodin Zec, Marcel, kako god sprema u...
Čokoladni sufle a la Marcel. Moj dar gladnoj deci zemlje. Prava stvar. Stižem, verni ljudski pratioče! Ovde sam i kvantni sam! Tada! Budite mirni, to je bila kašika u rerni. Da, to. O ne! Vidi šta su radili mom sufleu. Više se ne osjećam tako dobro. Zapravo loše sam. Veoma loše. Ko je loš? Ja sam loš. Čekaj, Kajiš, seti se. Ne smeš da se udaljavaš više od 6 metara. To je rešenje. Dobro sam, živ sam! Stojiš mi na grudima. Izvini, Rajko. Rašo, jesi li dobro? Kako ti je kosa? Kako su ti? Naredniče, to je ledeni zrak. Konačno smo uspeli. A vas dvojica ste sledeći ako mi ne date mog zlog Marišu. Ovde sam, majko. Zbog njih mi je pao sufle. Bio je savršen. Sad je spljošten. Moj mali zli genij je naučio da kuva. Tako sam ponosna. Porodični skup je gotov, zlokići. Da, spustite kuvaricu. Uništili ste moj sufle i sad će on vas. O, sjajno! Zlo! Čokoladno zlo! Mrdni Rašo, bacit ću ga kao obično hlebno testo! Kako ti se sad sviđa, Milkice? Našao si se u nevolji, Glupsone? Velikoj nevolji. Nema ništa, ništa! Žao mi je. Ja neću desert. Rašo, ta sprava brzo zaleđuje. Zaleđeni sufle je sada električni superprovodnik. Mali električni naboj bi uništio te zločince. Sjajno. Struja. Gde? Kako? Heroj u akciji. Drži se, Olga. Zaustavite tog klinca! Ovo je hladno. Prekoračio si 6 metara, Mudriša. Wow! Miriše na spaljeni tepih. Ta stvar me je sledila. Vatra dobra. Mislim da opet osjećam stopala. Mislim da i ja osjećam tvoje stopala. Topla supa, prava stvar. Da, ali pitanje je šta da radim sa tolikim sufleom? Pa, ručak još traje. Ledeni čokoladni sufle? Super je ortaci, a? Pa, nema mesa. O, vidi, majko. To je moj sufle. Opet. Čak i u zatvoru. I dalje si moja pametna bebica. Ne, opet smrznuta hrana. 5 dana za redom. Kako mi nedostaju naša topla krzna. Tišina i jedite, ili ću vas opet obrijati. Naredniče, ne sviđa mi se tvoja devojka. Ona nije moja devojka!
Uživo iz 9. dimenzije. Ovo je Gosen Gvozdenov kvantni univerzum. Hej, Gosen Gvozdene, kako se onaj zaleđeni čokoladni sufle pretvorio u superprovodnik? Brzo zamrzavanje suflea i njegovo pretvaranje u superprovodnik struje je primjer fermionske kondenzacije, moj Rašo. Pogledaj, laser, lep, čist, jasan snop svetlosti, jer se svetlost sastoji od bozona, a bozoni deluju zajedno kao jedinka, vrlo društveni delovi. Ovo je moj radni sto. Napravljen je od fermiona. Fermioni su samotnjaci, ali njihova nedruštvenost daje stolu čvrstinu. Kada brzo raskladiš fermione, možeš da im menjaš ponašanje. Fermioni se ponašaju kao bozoni i postaju superprovodnik. I skoro bez ikakvog otpora struja prolazi kroz sto i ne gubi snagu. O Bože!